koja je bila sa mnom, rekla može li on nam, ona je medicinska sestra, radi u COVID ambulanti, da ona mene poveze, tako da smo to, taj period koji bi sigurno trajao pola sata dok ode, dok se vrati, skratili, odmah smo otišli gore na odelenju. Znači, bio sam na grudnom odelenju i dok smestili su me u sobu, prvo su u hodnik uzimali neke podatke o mom statusu, bračnom statusu, godine rođenja, što mislim da je isto takođe nepotrebno, meni je bio kiseonik toliko potreban da sam trebao prvo loše. Sestra koja me smestila u bolnici, izvinili se da nemaju posteljine i nemaju jastuk. Meni nije bilo ni do posteljine, do jastuka, jer čini se jedino samo da legnem i da prijem kiseonik, nije mi trebao ni posteljina, ništa, ništa, ništa. I onda sam legao u sobi. U toj sobi bio čovjek iz Dimitrovgrada, iz doma, 27. godište, i primali smo kiseonik zajedno. Odmah su me stavili na kiseonik. Ko vas je od lekara prvi video? To stvarno ne mogu se... Ako je bitno, dobro, idemo znači, da... bilo nekoga, ali stvarno ne mogu da se setim. Prvo nose vizire, maske, tako nemoguće da poznaju. A svi doktori nemaju na leđima ni spisano svoje ime ili prezime. Ali meni je tad bila potrebna velika količina kiseonika. A dobio sam 15 litara zajedno sa dedom iz Dimitrovgrada, što je jako malo. Posle toga je došla doktorka neke... Vi ste na istu bocu bili vezani, kako je to? Na istu bocu, znači 15 litra smo primali zajedno i onda deda nije bio u tako kritičnoj situaciji, bio je mnogo, mnogo boljem stanju od mene, onda su njemu isključili i prebacili sav kiseonik na mene. Tu noć kako sam preživao, stvarno ne znam, bilo je košmara. I... Je li vam bilo bolje od tog, je li bila dovoljna količina kiseonika da vam vrati malo organizma? Bilo mi je bolje, ali očito da, tad su mi priključili na aparat, tu noć sam dosta gledao u aparat i gledao saturacije kako se kreće, znači možda je tu noć bila 70-80, ali ne sećam se baš dobro, nisam bio u stanju da mogu da i znam samo da sutra su me prebacili gore na četvrti sprat u intenzivnoj nezi. Tad je došao doktor Živić i priključio me na neki aparat gde sam dobio 60 litara kiseonika.